Dobro jutro, poštovani gledaoci. Već sada je vreme da se probudite i započnete vaše jutro sa čašom tople vode, možda malo kapi limuna. S obzirom na to da je vikend, zaista treba da se okrepimo dobrom hranom, jer radna nedelja je puna izazova, tako da moramo da se zdravo hranimo. A meni je sada čast i zadovoljstvo da ugostim jednu majku, ženu i koleginicu dragu, Jovana Jeremić, zapravo Jovana Milošević. Eks Jeremić. Dobro jutro, Jovana, po prvi put i ja zajedno. Prelistavat ćemo štampu, a dosta ćemo i pominjati zdravu ishranu s obzirom na to da je to nekako najvažnije. Jeste, dobro jutro, evo, svim našim gledalcima, da vas pozdravim, poštovani gledalci, dobro jutro. Dugo se nismo družili, evo, na porodiljskom sam, to ja mislim da čitava Srbija zna, ali uvek volim da dođem u moju kuću, Happy Televizija je negde, prosto mesto gde uvek volim da dođem. Lea sad spava, tako da možemo slobodno i opušteno da sve komentarišemo što ti želiš ovoga jutra. Odlično. I drago mi je što sam ti gost. Hvala tebi što si poranila, s obzirom na to da si i ostavila malu Leu, ali ona je u sigurnim rukama kod svog oca, je li tako? Jeste, sa tatom je ona, tata brine o njoj ovog jutra i nekako mislim da je za sve uspešne žene bitno da imaju podršku svog partnera i da je to negde najbitnije, jer bez neke podrške ne možeš da napreduješ i ne možeš da nastaviš dalje. Jer i sama znaš, u ovom poslu, ovo je posao koji ne trpi preveliko odsustvo. Mi nismo obične žene, ja to moram da kažem. Brzo nas zaborave, što se kaže. Pa tako je, televizija je brza stvar i traži uvek neke novine i traži uvek promene. I zato i volim ovaj posao, jer svaki dan je drugačiji. Tako je. E sad, s obzirom na to da je već prošlo 7 sati, vreme za prelistavanje štampe, kao i svakog jutra, dakle, prethodnih zapravo dana, glavna, nažalost, nemila situacija jeste Darko Lazić. Evo naslov u dnevnom listu Alo. Pevač ostaje bez 65.000 evra od osiguranja. Darku u krvi nađena droga. Lazićevi roditelji od Ane tražili novac od Kirije. 11 meseci odbija da se razvede od Sevićeve Darko Lazić. 4.000 eura dugovo za zdravstveno osiguranje. Manje više, sada da li je ovo istina ili nije, to nije važno, važno je njegovo zdravlje. Kako je to na tebe uticalo? Pa ja njega nisam lično poznavala, ali nekako mislim da je on dobijao dosta upozorenja, pre svega ovoga što se dogodilo njemu, da malo uspori. Čini mi se da mi zaboravimo da posmatramo te znakove pored puta. Ja sam dosta intuitivna osoba i često znam da sanjam stvari koje će mi se dogoditi u budućnosti i opažam dosta stvari koje drugi ljudi ne vide. Kad je Darko Lazić u pitanju, ja sam videla još pre možda 2-3 meseca pre nego što će se njemu to dogoditi, da on preteruje u mnogim stvarima i trebalo je samo možda ranije da povuče ručnu. Naravno, meni je jako žao što se njemu to dogodilo, on je izvrstan pevač i prema rečima kolega njegovim, koje ja poznajem, on je zaista dobar čovek. Da. Tako da, možda samo malo ranije da je imao nekog ko će da ga posavetuje da prikoči. Sve je uticalo na njega, i razvod i dosta tih životnih situacija, pa eto, ovaj, šta se ponekad desi kada čovek nekako nesvesno... To se dogodi svakom čoveku koji nije čvrsto na zemlji, koga ponese slava, koga ponese novac, jer sve su to prolazne kategorije. U životu treba biti svoj i treba ulagati u prave i čvrste temelje svog života. To je pre svega porodica. Ja stojim iza toga, jer kada imate jaku porodicu, onda ste uspešni na svim poljima i ne može niko da vam više oduzme lični integritet. A šta ćemo da radimo sa onima koji nemaju to i kojima se desi nemila situacija kao što je se desila kao njih, razvod i tako dalje? Pa dobro, gledaj, svaka ljubav je poslednja, a ujedno i prva i glavna i najveća u datom trenutku. Tako da čovek i kada se razvede, treba da ide dalje. To je sve potpuno normalno. Tako da ne treba da pada u depresiju, treba da shvatite taj deo života koji je proveo sa tom osobom, bio dobar, bio kvalitetan, još ako se iz toga izrodilo i dete, pa to je sjajna stvar. Bolje biti s jednom osobom i 3 godine i razvesti se, nego ići od jednog do drugog, od nemila do nedraga, menjati partnere, em ti potroše vreme, em te pre svega emotivno i psihološki istroše, a na kraju ništa nemaš, jel tako? Tako je. Ovako znaš da si uložila u jednog čoveka i s njim imaš svoje dete, sutra ćeš
i sa drugim muškarcem biti podjednako dobra žena kao što si i sa tim. Jednostavno nije išla i mislim da je to, da treba da budemo intelektualci kako i u školi, tako i u životu, tako i u partnerskim odnosima. Tako i da izvučemo iz toga najbolje. Prosto da kažemo, što ti kažeš, Bog nam šalje neke znakove i iz toga uči nas. To ne znači da je neko manje loša žena ili da je manje dobra u nekom odnosu ako nešto nije uspelo. Nego jednostavno nekada u životu prosto ne možemo na neke stvari da utičemo. Da, obično to žene ili muškarci smatraju kao svoj neuspeh, pa onda što ti kažeš upadnu u depresiju i to tako traje godinama. Evo još jedna situacija kada je u pitanju saobraćaj, a ti to i takako možeš dobro da prokomentarišeš. Đorđe Milićević je prebačen u Beograd. Nastavlja se borba za poslanikov život. Meni je jako žao, ja Đorđa poznajem, nekoliko puta smo razgovarali. Žao mi je što mu se sve to dogodilo. Pre svega on je moj Valjevac, moja mama je iz Valjeva, ja sam polu Valjevka, polu Ljižanka. I mnogo mi je žao što mu se to dogodilo. On je zaista mnogo dobar momak i vrlo uspešan i političar i dobro obavlja svoju funkciju u Skupštini. I Đorđe, ako me gledaš, ja ti držim fige da ovo što prevaziđeš, ti si jak i ti ćeš to sve da prevaziđeš. Ja ne sumnjam u tebe, mi Valjevčani smo mnogo opasni. Da, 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 izdržljivi ste. Jesmo, vala, izdržljivi smo, jesmo. To se pokazuje po tebi, s obzirom na to da Lea ima, evo sad će 3 meseca, a ti si i tekako dobrog izgleda, vedra, nasmejana, imaš snage. Ali kao što si rekla, veliku ulogu igra otac, tvoj muž koji je podrška pre svega. Vrlo je bitno da žena ima muškarca koji je podržava. Pogotovo kad se porodi. Pogotovo kad se porodi. Kad mi kažu ta postporođena depresija, ja stvarno ne znam šta je to. Bravo, pa zato što imaš dobar, kako da ti kažem, dobar dom, topao dom i podršku. I koja je velika količina ljubavi. I negde je to jako bitno, jer mislim da žene greše, udaju se za novac, udaju se za skupe automobile, udaju se za razne građevine, a poenta priče u životu jeste da se udaš za nekoga koga voliš. I ti kada voliš nekoga, ti ćeš... Se dođe. Jeste. Ja znam to po svojim roditeljima, oni su krenuli od nule, izgradili su zaista jedan sebi lep i lagodan život i 40 godina su zajedno. Tako da ja se nadam da ću bar upola biti kao moj roditelj. Sigurno, zato što ti je primarna porodica takva, onda je nekako i normalan sled događaja da i ti imaš isto. Jer zaista je važno kakva nam je primarna porodica, jer takve onda navike i mi donekle imamo. E sad, idu slave Jovana. Koju slavu slaviš? Počele su već. Da, moj roditelj je slave Đurđevdan, ali moj muž i ja ćemo sada 21. novembra proslaviti Svetog Arhangela. I mislim da će to biti onako baš prvi put slavimo. Sad ću da vidim kako to izgleda. Sad ću da vidiš kako to izgleda. Ne znam, nemoj da me pitaš. Vidim ja na tvojim društvenim mrežama da si jako dobra domaćica kada je u pitanju kuvanje, ali evo jedan, o tome ćemo naravno kasnije, evo jedan naslov, kaže štede za slavu da se ne obrukaju pred gostima. Odvajamo novac sa strane cele godine jer želimo da proslavimo kako dolikuje. Iskrena je Vera Ivković iz Novog Sada. Pa, kažu da najmanje treba odvojiti 40.000 dinara za slavu. Znaš šta je meni bitnije od svega toga? Ja sam htela da kažem da nije važno šta je na trpezi, je li tako? Bravo. Nego da ima ljubavi i ponešto da se prezaloga i da se taj svetac ispoštuje i da bude mira i ljubavi. Žito, kolač, vino i drugari. Ja volim da se družim sa ljudima koje volim. Inače, ovako sam dosta prgava i ne volim kad me spopadaju i kad me zamaraju u nekim nebitnim pričama. Volim da pozovem u kuću ljude koji mi znače i da sa njima sedim. To i praktikujem i sada od kako sam se porodila i da lepo onako mezimo nešto, uživamo i pričamo neke lepe priče. Tako da je to mnogo bitnije za slavu nego sada to bude neko prejedanje i Bože me sačuvaj. Što znači, dragi gledalci, nemojte da se, što se kaže, opterećujete toliko šta će biti na vašoj trpezi, kao što je Jovana rekla, 3 bitne stavke, a ovo ostalo sve nekako dolazi samo pričom i ljubavlju. I žela sam da dopunim da mislim da ljudi pribegavaju tim materijalnim dokazivanjima u svakom smislu, ne samo slava, nego bilo čemu drugom, kada nemaju šta drugo da ponude upravo okolini. Tako. Evo, Jovana, ti i ja smo prelistavale štampu, ali sada je vreme da uključimo našu gledateljku. Čini mi se da zove iz Niša i hvala celom Nišu što nas ovoga. A, jug! Jutra, brate, jug, može, dajte jug Dobro Srbije. Jutro, izvolite. Dobro
Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro, gospođo. Kako ste, šta radite? Ja sam Mirjana. Dobro. I zovem samo da vas pozdravim, da vam poželim srećno rođenje ćerke. Hvala vam puno. I da vam kažem da sam se uželala ja lično vas, jer ste jedna od mojih omiljenih voditeljki. Hvala vam. Da druge ne povredim, sve su fine i Jelena i sve koje se vode sa Happy televizije. Naravno i sa drugih televizija ima omiljenih, ali vam želim i mnogo mi se dopada, vi ste Škorpija, jel tako? Jeste, Škorpija love, da. Opasna. Da. Ja sam Škorpija, ne lavu poznaku, ali sam se borila kroz život i mnogo mi se dopada ta vaša intuicija, to što ste na zemlji, što ste skromni po meni, ste skromni vrlo, ne treba leteti. Da. Nikako, ma na kom mestu bili i mako. Tako je, gospođo. Ja želim, evo, hvala vam puno, toliko ste mi ulepšali ovo jutro, puno mi je srce. Ja sam se dosta uželela vas, ali negdje mislim da je u životu bitno da imaš osjećaj za to kada je moment da se malo povučeš, da se izmakneš. Nekada korak unazad jeste dva koraka ili tri koraka unapred. Tako meni je prosto bilo potrebno da malo odmorim, da se posvetim porodici i da odatle sada crpim energiju kada se budem vratila, a to će biti negdje posle nove godine. Zaista mislim da na ovoj televiziji ima dosta još mesta i za nove projekte i ja znam da vi od mene očekujete kvalitet i ja vas neću izneveriti ni ovog puta. Evo, obećavam vam od srca svim građanima Srbije, a i prosto svim mojim gledaocima. Ja vama to dugujem. Dugujem vam kvalitet i to ćete dobiti od mene do kraja života. Bravo. Hvala vam na javljanju. Pozdravljam vas sve u studiju, sve rano ranioce, jer ja se rano budim i vrlo rado vas gledam. Prijatno, želim vam sve najbolje, prvo zdravlje, naravno zdravlje na prvo mesto. Tako je. Vama i vašoj porodici i svoj deci sveta. I samo da pozdravim Niš i ceo jug Srbije. Mnogo volim da odem i u Pirot i u Niš. I tamo fenomenalnih i stvari ima i pre svega to su gradovi sa dušom, sa kulturom, sa istorijom i sve drugačije. Ništa nije isto. I kod nas se sluša ozbiljna muzika. Tako je. I mi smo, imamo i Nišvil i filmski festival. Bravo, džez. Ali mislim da se u Beogradu Niš tretira provincijom. Ne, grešite. Taman posla. Pa, kao što znate, evo i mi smo prethodnih meseci i nedelja ugostili da predstave Nišvil i tekako mi znamo da je u Nišu i dobro slušana kvalitetna muzika i da se jede na jedan dobar način i da ima inspirativnih i kreativnih ljudi. Mirjana, ako nisam pogrešila ime, mnogo vam hvala na javljanju i hvala još jednom što nas pratite. Jovanice, ostaješ sa mnom za još jednu temu koja je jako bitna. A ja moram nešto ti kažem. Slušam. Ja sam ovo donela tebi. A meni si donela. I sad da ti kažem. Čekaj, jel si mi nešto navraćala? Ne, sad ću da ti kažem. Šta je to? Ja se ne bavim time. Ovo sam ti upakovala da se ne vidi kesica sa trakicama. Ovo je mafin, ja sam pravila, juče sam pravila, nisam jutros. Ja sam jutros pojela dva, tebi sam ostavila jedan, ima i za mog muža još dva, tri. Ja znam da ti vodiš dosta računa o svom fizičkom izgledu. Kao i ti. I zgodna si i prelepa si. Hvala. Ovo je kolač, evo to je moj predlog vama za dobro jutro, uz kafu. Ja volim se uvek kolače niskokalorične, jer znaš i sama da se zdravo hranim. Recept za mafin možete vidjeti na mom Instagram profilu ili kucajte mafini na Google i izaći će vam recept. Sjajni kolači. Daj ti meni poklončić, Jovana, hvala ti. Od srca. Pričat ćemo kasnije o ishrani, a sada je vreme da ja pojedem ovaj mafin, jer nam treba svakako energija za nastavak jutarnjeg programa. Jovana će ostati sa mnom, a sada će Uroš Božić da vam pročita najvažnije estradne vesti.